Pa bilo bi baš slatko, bilo bi veselo. Zato što je onda to nešto osobno. Nije za sve, nego je baš specijalno za mene. Bila bi sretna da mi neko pokloni čokoladu. Pa bolje čokolada nego ruža, čokolada se može pojesti. Oduševljena sam. Pa dobio sam poruku od svoje drage djevojke Mario, volim te do gore. Ovo mi je stvarno bilo iznenađenje i pre fore što ste ovo napravili. Dobijem poruku i čokoladu, užasno super.